Dragi prijatelji i poštovani neprijatelji, današnje druženje da je do mene, verovatno bi se desilo u Tašmajdanskom parku, verovatno u poslednjoj šansi. Ali šansu razgovarati sa današnjim gostom, a to je Srđan Škoro, nadam se da neće biti poslednja, a nadam se da ćemo se videti u Slobodarskom Beogradu u aprilu, što bi Čola rekao, uz malo ljubavi i pesme. U Beogradu, budući direktor javnog servisa, da ne bude da nisam izašao prvi sa tom idejom, putem dobrih vibracija, frekvencija i pozitivne energije, Srđane Škoro, dobrodošao u emisiju koju, veruj ili ne, danas, možda zahvaljujući tebi i još nekim ljudima, dajem naziv Zdrav razum. Srđane, dobrodošao. Bolje te našao i odličan naziv za početak emisije. E, sada. Tu je vrlo interesantno, zato što čuo sam puno puta kod tebe da si spominao taj naziv Zdrav razum i mislim Srbijanka, da kažem i njoj, da dam taj neki, kako da kažem, stimulans koje je stalo. Šta je to sa zdravim razumom? Nam je pamet ispijena, pa fali ili smo svi nekako pobrkali lončiće normative? Ti u današnjem momentu ovog sekunda kako definišeš zdrav razum u Srbiji? Pa vidi, šta je ovde problem? Znači, mi stalno pričamo o odlivu tih mozgova. Ti živiš u jednoj zemlji gde se odlilo mnogo mozgova naših, ali mnogo je više zabrinjavajuće za našu zemlju upliv u društvene strukture ovih ljudi bez mozga. I to je daleko veća opasnost za ovo društvo i to se sada pokazalo, jer su oni upravo ukinuli taj zdrav razum koji inače naš narod tradicionalno, da ne kažem, genetski ima i ume i može da rasuđuje. Znači, narod je potpuno u tom smislu sluđen, pogubio je pravo na zdrav razum i pravo na nešto što bi se moglo nazvati, ajde da kažemo, mogućnost da živi daleko bolje od onoga kako trenutno živi. Pazi, ja imam neku moju definiciju, nekako mi leži, a to je da se traži istina, ali da se ne lažemo. Jel može tako da kažemo? Jer onda kažeš da si nešto kao zaključio, jer ja stvarno više danas, da pođemo od istorije, da pođemo od nekih, da kažem, edukatora, nekih filozofa, počinjem da preispitujem taj autoritet, da nemam više slobodu da ikome veruje, a čini mi se da je to možda momentalna situacija, ajde da kažemo i našeg naroda, kada kažu svi su oni isti ili nikom ne verujem i nikome ne želim da se prepustim, jer ja sam zatvoren u svojoj glavi i ne želim, kako se zove, da donesem neki svoj zaključak zdrave logike. Ali naš narod, inače, ne znam zbog čega, kako smo došli u tu situaciju, ne voli istinu. Naš narod ne voli istinu o sebi. I jako je teško narod suočiti sa istinom. Narod zato i gleda pomamno ove razne realitije i veruje nešto što praktično nije. I zato je veliki problem kada pokušaš da utičeš i da govoriš istinu, ti se nađeš u nekom nebranom grožđu ili te gledaju kao ludaka ili te gledaju kao nekog čoveka koji hoće da pomeri ili da pokvari ustaljenu već praksu koja svima ili bar se tako čini velikom broju ljudi odgovara. I u tom smislu istina jako teško prolazi, istina jako teško dolazi do većine građana jer oni sami po sebi nisu spremni sa njom da se suoče. Pa evo ovako, da kažemo da živimo u ambijentu gde svi svašta pričamo, dokaza ako ih ima ili nema i da ih imamo, nemamo gde da ih implementiramo, da, na konto čega ćemo se složiti i da na konto čega ćemo odraditi. Znači, u ovoj društvenoj rak rani korupcije današnjeg društva, gde mi u suštini možemo da razrešimo taj Gordijev čvor da bi se na neki način počelo? Ti si u jednom od tvojih vrlo dobrih intervjua rekao da u suštini mora da postoji ta neka linija konsekvence i odgovornosti da bi se u suštini napravio taj neki početak pravog puta. Apsolutno, to je, znači, moraju da postoje kriterijumi da se uspostavi, znači ono što se zove standard, i odgovornost. I kad uspostaviš kriterijume za bilo šta, od izbora
ljudi, od izbora sudija, od toga ko će da bude lekar, ko može da bude profesor, ko može da bude novinar. To nije problem napraviti te kriterijume. I onda kad imaš jasne kriterijume, onda jednostavno svi ovi ljudi koje mi gledamo i zgražamo se, bar mi koje sebe još uvijek smatramo normalnim, na njihovim ponašanjem, nikad ne bi došli u obzir. Oni jednostavno ne bi mogli da uđu u konkurenciju. S druge strane, oni koji bi prekršili to, znači, i koji bi pravili razne stvari koje bi mogli da budu kažnjeni, oni mora da postoji odgovornost. Znači, ovdje u ovom društvu niko ni za šta nije odgovarao. Od Titovih vremena koji sada neko gleda i smatra zlatnim, a daleko su od zlatnih, do dana današnjeg nijedna garnitura vladajuća ni za šta nije odgovarala. A stalno pričamo o pljačkama i smo svedoci o užasnim stvarima i užasnim potezima i ljudima koji su ovu državu i ovaj narod civilizacijski unazadili. Toliko godina da se mi ne možemo dugo oporaviti na pravi način. I tu je upravo to je ta demokratija gde smo mi zakazali, gde nemamo nikakvu tradiciju, jer demokratija pre svega podrazumeva odgovornost. Uostalom, ti živiš u jednoj državi i zemlji gde to postoji. Gde sada, ako je dozvoljeno napraviti neko poređenje, gde Trump po svojim ponašanjima i načinu kako funkcioniše, on se ne razlikuje mnogo od Vučića ili njemu sličnih. Ali on tamo živi u organizovanom sistemu gde postoji administracija koja će ga sprečavati da napravi od Amerike ono što je Vučić napravio od Srbije. I to je taj stepen koji se mora uspostaviti. Ukoliko to ne budemo uradili na vreme, ukoliko to ne budemo bilo kada sproveli, ja mislim da ćemo mi polako kao narod, kao nacija, kao država prestati da postojimo. Pa, ta neka evolucija društva, ja sam planirao neki serijal o korupciji kao rak rani današnjeg društva, ali sagovornica me ostavila malo na stand-by, pa evo, volio bih malo s tobom da popričam o tome, jer čini se da novinarstvo je danas jedino neki delovi novinarstva, da kažemo to istraživačko novinarstvo, koje ima snagu da to istera. Bilo da je to primjer ovde u Americi, gde iskreno ti kažem, ne mogu baš puno da se složim sa tobom, jeste da je uređeno društvo i jeste da ta korupcija nosi jednu određenu konsekvencu, pa čak, da kažemo, konsekvencu i morala i po pitanju legitimiteta kada se dođe u situaciju da se pokaže čovek koji to uradio. Evo sada, ljudi koji su lagali u nekim instancama završit će u zatvor zbog same laži. Naravno, pa to je to jako bitno saznanje. Znaš, to je jako bitno da postoji ta, da natera čoveka da razmišlja da će, a ovde ne nateruje to jer on zna da neće odgovarati. I on je unapred oslobođen svakojake odgovornosti. Zato se oni tako bahato i ponašaju. I zloupotrebljavaju sve što mogu u ovom društvu i državi. Da, ja sam siguran da pećinski čovek, ako je imao nekog korumpiranog pojedinca u toj nekorumpiranoj družini Pećine, da je mogao da bude uspešan neko vreme, zbog, ajde da kažeš, neposrednih prednosti koja lična korupcija može kao da ponudi, ono da oš bonbon i tako dalje. Ali verujem u to doba da liderska ta kultura, plemenska kultura, na kraju će naći tu osobu i protereti ga i za svoje dobro, dobro svoje družine. I da ne kažem, možda u tom pećinskom domu možda bi ga pojeli ako je bila slaba sezona u lovine i tako dalje. Ali mi danas imamo, kako da kažemo, te korumpirane pojedince koji korumpiraju građansko vođstvo društva. I onda, i to se dešava kada građansko rukovodstvo možda bude korumpirano. Ja znam da mogu da odem tamo, znam šta mogu da uradim sa plavom kovertom, šta mogu da uradim sa ne znam nija čim, i onda si ti danas dobio to jedno rukovodeće društvo koje može da korumpira svaku drugu stranku, svakog drugog čoveka, i svako ima svoju cenu, da kažem, koju nosi radi održavanje te vlasti. Da, korupcija, ali korupcija dolazi od ozgo. Znači, korupcija je organizovan sistem. Znači, ona dolazi od ozgo, znači od ljudi koji imaju moć. Oni su ti koji
korumpiraju praktično društvo, da bi mogli da lakše da vladaju. I oni tako funkcionišu, inače u suprotnom, oni ne bi prvo mogli da dođu u priliku da vladaju, a još manje da vladaju na ovakav način. Znači, da bi iskorenio korupciju, to je vrlo jednostavno, to mora da se udari na one koji o tome odlučuju. Oni koji imaju pristup najvećim fondovima, parama, zapošljavanju. Znači, onog trenutka kad vi zatvorite tu priču, onda neće biti korupcije u sudstvu ili u zdravstvu, jer onaj koji bude odrađivao to, neće zapošljavati te i takve. A ti koji su zaposleni tako mu vraćati uslugu novim korupcijama. I onda je to taj zatvoreni krug koji na kraju dođe do dna, do pojedinca koji shvati da ne može napredovati u ovom društvu, ne može ništa uraditi u ovom društvu ako nekoga ne podmiti. I to sad dolazi do te najgore stvari koje ipak, ja mislim, samo u Srbiji, ja ne znam da li možda ima u nekim afričkim zaostalim zemljama, gde se ovde praktično diplome o školi i o fakultetima naručuju kao pizza. Znači, to je bukvalno do te mere svedeno. Znači, da postoje škole, univerziteti na livadama koje se posle izdatih diploma nestaju. Znači, da se ti ljudi zapošljavaju, da su oni u rangu sa svima onima koji su vredno učili, koji su vredno. I onda se postavlja pitanje za te ljude, zašto oni beže? Taj neko koji je vredno učio 10-12 godina, pa šta? I on ga stavi u isti rang sa nekim koji ne zna se potpiše, koji sriče slova, koji ne zna tablicu množenja. I sada, a takvih imaš, i takvih imaš i u vlasti, nažalost. I onda takvi biraju one ispod sebe. E sad, kad ti to dovedeš do apsurda, do te mere, da sada, evo, možemo i pričati o tome, i to je primer, uskoro su ovi naši beogradski izbori. Ti si sveden da biraš između plagijata Siniše Malog, aktualnog gradonačelnika, i nekog plagijata Aleksandra Šapića, isto doktorskog, koji pretenduje da bude gradonačelnik. E sad, postoji razlika, ja pripadam ovima, ja neću ni jednog ni drugog, ja neću da imam gradonačelnika sa plagiranim doktoratom. Jer to je sramota. I tu je to, dok to ne raščivijamo, mi nećemo moći ništa drugo da promenimo. Znači, mi ako se borimo protiv cenzure, meni kao čoveku koji se bori protiv cenzure sve vreme, koji sve vreme govori da ona postoji, je sasvim sve jedno da li će me cenzurisati Aleksandar Vučić ili Dragan Đilas, ako su oni skloni tome, a pokazali su da jesu. Znači, to nije izbor. Izbor je da toga nema, jer je cenzura u ovoj državi zakonom zabranjena, zvanično bar. A i te podele i takve stvari, dok se to ne raščivija, mi nećemo nikad postati normalno zdravo društvo, a samim tim u tom smislu će korupcija stalno negde postojati, stalno će biti tog partijskog zapošljavanja, stalno će biti tih protivusluga, i to mi sve svodimo kao na neku orientalne, to nije ono ko neko odnese 100 grama kafe ili čokoladu lekaru, to je pažnja, mi ne razlikujemo, i onda takve ljude, te mučenike hvataju sad da li je neko uzeo to ili to, a ovi koji uzimaju desetine hiljada, milione evra u korupciji, njih niko ni ne pita ni zašto. Ti si bio, da kažemo, žrtva ne cenzure, nego autocenzure. Ti si jedini čovek koji nisi imao taj sindrom za većinu, da kažem, novinara koji sticam okolnosti i moraju da kažu, ej, imam porodicu, moram vodim računa o porodici, ima i taj neki element, prvo je Bog sebi bradu stvorio pa drugima, ili u avionu prvo sebi staviš masku pa svom detetu staviš masku. Međutim, ti si, da kažem, isto jedan primjer koji fali u ovom dosta dobroj emisiji, napad na medije, koji spominje sve ove druge tvoje kolege koji su imali dovoljno snage i koji su dovoljno imali profesionalizma da se bave svojim poslom i da kažu onako ako misle i da iznesu nešto što danas svaki normalan i zdrav razum bi rekao, jesi ti lud da ti to kažeš. I sad mi dolazimo u tu situaciju da treba da ohrabrimo ljude da rade svoj posao, bilo da je to u sudstvu, novinarstvu i svim drugim delatnostima, a govorimo to opet apropo te neke forme korupcije, jer u suštini oni su zadovoljeni u tom nekom domenu da sprovode sami svoju autocenzuru. Znači, svi mi živimo podjednako manje više teško. Znači, to je izgovor, ja mislim da je to stvar karaktera.
I da to nema veze čak ni sa obrazovanjem, nema veze čak ni sa, to više ima veze sa karakterom i vaspitanjem. Ja, naravno, ovaj svoj put koji si ti naveo malo pre kratko, ja to ne bi nikome savjetao, to nije za preporuku, to nije nešto što je mnogo lepo, pa sada ti u tome možeš da uživaš. Znači, nije, to je jako teško, jako je teško preživeti, jako je teško boriti se sam sa sobom, a kamoli sa nekom svojom najbližom okolinom, a da ne govorimo o tom preživljavanju. Ali ja sam uvek govorio da ljudi, jednostavno, znaš, sve drine su krive. Niko ne može ispraviti krivu drinu, ali se moramo boriti protiv svake krive drine. Ako se ne borimo, ništa nam onda ne vredi. Znači, šta nam još mogu? Znači, ljudi s kojima ja razgovaram, koji pričaju o tom nekom strahu, ali šta mogu još da ti uredi? Oni nam mogu još samo gole živote uzeti. Sve drugo su nam već uzeli. Znači, oni nam oduzimaju pravo na sadašnjost, oduzimaju nam pravo na budućnost. Prošlo su nam ogadili do te mere, znači našu slavnu prošlost, da nas svi ljudi gledaju sa podozrenjem. Znači, šta još treba da urade da bi se ovaj narod pokrenuo, da bi rekao neću ovako da živim. Pazi, ti sada recimo u Beogradu imaš, znači Beograd je jedan od retkih gradova koji ima svoje prirodne izvorišta vode. I sada to je neko se setio da uništi, jer hoće da prave neki Tesla grad, sličan kao ova tvoja emisija, u Makišu. Da bi neki zaradili tako što ćemo kupovati vode. I onda počinje priča, pa dobro, u svim svetskim prestonicama kupuje se voda. Pa što ću ja kupujem vodu ako imam prirodnu vodu koja valja u česmi? Zašto bi ja sad to radio? E sada, znači, imamo sledeći primer. Evo, dajem ti samo, ti si Beograđan, imamo hipodrom. Pazi, hipodrom hoće da sruše. Hipodrom je stariji 8 godina od Wimbledona. Spada među 10 najstarijih sportskih stadiona, mesta u svetu, u Evropi. I ti sada si našao baš na hipodromu da praviš, da šta praviš, shopping molove, centre, stanove, ono. I niko se ne buni. Znači, ti nemaš svest kod građana, kažeš, čekaj bre, šta je ovo? Pa sad zamisli da se to deša, zamisli u bilo kom gradu sveta koji ima prirodnu vodu, izvorišta prirode vode i dođe neko i kaže, sad ćemo mi to da gradimo zgrade i klozete i to ćemo da zaturimo ono. Pa to bi bile demonstracije od milion ljudi. To bi neko rekao, ne može. E, niti bi tim ljudima palo na pamet da to predlože, jer bi znao šta ga čeka, bio bi smenjen sutradan. E, mi to tu tačku, to možda neki zovu tačkom preokreta, tačkom, ja sam u nekom svom tekstu pisao toj čuvenoj čukur česmi. Znaš, pazi, da nije bilo te čukur česme, Turci bi ostali možda još 200 godina u Beogradu, mogli su komotno da ostanu. I sad sve je već bilo sređeno, podeljene karte, zaštićeni oni sa zapada, i desi se, toliko su dece pobili, šta nisu, koliko su ljudi na kolac natakli, i čukur česmo, ubiju dete nekom u redu za vodu, jedno dete, tako reći, bez imena. Dođe do rata. 3 dana rata. Ovi bombardu, posle toga ne možete više Turci da budete ni u tvrđavam i morate da odete. I praktično, taj detalj, znači, taj trenutak, znači, oni su desetinama godina, stotinama godina radili razne stvari, ali neki kvrc nastao i ljudi su jednostavno poludeli, rekli, nećemo više ovako, ne možete ovako, i onda je ta pomerena granica. E sada, očigledno, predugo ljudi ćute, mladi potpuno, znači, poslednje neke demonstracije koje su bile studentske u nekom studentskom domu, bile su zato što nije bilo ceđene pomoranđe dovoljno. Znači, ti više nema razloga zašto da se pobune. To je neka Bolonja, oni skupljaju bodove, a sve manje znanja. To je sve nešto pomešano, da ti jednostavno profesori koji ne podstiču te studente da misle svojom glavom, te mlade ljude, a ne o tome kako će nešto da prepišu ili kako će negde da zapale preko granice i da rade bilo šta. Znači, jednostavno, to je slom kompletan društva, i ukoliko se taj slom ne bude brzo zaustavio, veruj mi, mi više nećemo moći da postojimo, mi ćemo formalno postojati kao narod i formalno ćemo se zvati nekom državom, ali mi to odavno ozbiljno nismo. Pa ja spremam jedan, opet isto interesantan serijal tog našeg čuvenog prokletstva, a možda i definicije našeg naroda, a to je, izgleda, samo se oba Srbina spašava i već znamo onaj drugi, ne daj Bože da se Srbi slože. Ako bi možda mogao da nas provedeš kroz ovu današnjicu i šta si, recimo, da li ima nešto danas novo da je rečeno? Evo, ajde da napravimo dva segmenta. Jedan, ajde, ovaj sad najnoviji, znači najsvežije.
Znači, u Beogradu je nedavno preminuo Darko Novaković, čovjek koji je grafički urednik, završio akademiju, koji je postavio neke standarde u tome kako bi trebalo da izgleda jedna dnevna novina, jedan nedeljnik. On je čuveni Evropljanin koji je radio Slavko Ćuruje, to je postavio sportski žurnal, Politiku Ekspres, razne neke, čak je Korene, to je za list Srba iz dijaspore, koji jedno vreme dok ga je Darko radio bio najlepše dizajniran časopis za Srbe u dijaspori i tako dalje. I jedna od poslednjih stvari koju je uradio bila je moja knjiga Vučić i cenzura. I zamoljen od prijatelja, kolega, naših zajedničkih, pošto smo se eto imali prilike i da se družimo, kao i od porodice, sam zamoljen da napišem In Memoriam za Politiku, gde inače Darko Novaković posle 5. oktobra, kad je kao došla sloboda, jedno vreme bio art direktor. I šta se dogodilo? Znači, to je izašlo, ali je izbačeno na intervenciju, možemo nagađati koga, izbačen je naslov knjige Vučić i cenzura. E sad, zamislite, to je, ja sam jedno 40 godina, da kažem uslovno rečeno, u novinarstvu, a i znam neke priče starijih, ja mislim da niko ne pamti da je neko cenzurisao nekrologe. I da je neko vodio računa da izbaci. Sad, pazite, naslov jedne knjige koje sam po sebi Vučić i cenzura možda bude i pozitivno. Ništa nikome ne znači. I sad, ako ta vlast ima toliko uspeha, asfaltirala je toliko ulica, podigla toliko i toliko fabrika, napravila idealno društvo praktično ovde, oni se boje jednog jedinog naslova. E sada, i to naslova knjige, gde je bez prepričavanja sadržaja, i sad ako sam ja zabranjen da sam ja autor, pa čak ni toga nema. Znači, to je izbačeno. Na drugoj strani, znači, gde je problem srpskog društva? Vi imate paralelno zloupotrebu takođe jednog mrtvog čoveka, glumca, koji radi bračni par Janković. Znači, koji izmontira sliku Glogovca kako im se klanja kad oni negde ulaze. I pazite, taj skandal se napravi, reaguje jedan sjajan čovjek i sjajan glumac Nikola Kojo, koji je zgrožen na tim. Napiše tweet i kaže, otprilike im poruči kako vas bre nije sramota da to radite. I šta se dogodi u društvu, polarizacija? Sada vi imate da Koju napada neka ekipa koja bi prva trebala da reaguje i da kaže, sram te bre bilo Jankoviću, kako ti nije sramota da to radiš, da zloupotrebljavaš tako glumca koga nikad nisi znao da bi skupio neke jeftine poene. I to je taj naš problem. Znači, ovde imate zloupotrebu mrtvih tako što imate vlast koja je to dovela do apsurda, znači do kako, to više nije vic, to je crni humor. Znači, izbacivati, cenzurisati nečiji nekrolog, izbacivati šta je taj čovjek radio, a s druge strane imate alternativu kao model gde oni to sve isto rade i spremni su da urade još gore stvari da bi došli u neku poziciju ili skupili neki poen za sebe. E, ja pripadam ljudima koji je zgrožen i ima, nadam se, ima ih dosta, ali se ne vidimo, naravno, ljudi koji su zgroženi i nad jednim i nad drugim i koji jednostavno neće da učestvuju ni u jednoj ni u drugoj stvari. Sad dolazimo na onaj prvi deo tvog pitanja, znači, koji se tiče stvari dok mi stalno govorimo UDBA. Znači, mi smo imali, to su te nedostatak odgovornosti, mi smo stalno imali disidente, lažne disidente, opoziciju je nama formirala UDBA. Ona je stvorila lidere, znači oni su nama objasnili da su oni opozicija. Kad dođu, vi vidite da oni nisu nikome opozicija. Da oni nisu istinska opozicija, da oni neće ništa da promene. I te kombinacije traju 30 godina. Smenjuje se jedna ista ekipa na vlasti i čas jedni, čas drugi, jedni drugima pomažu. I vi vidite se, oni međusobno bogate, pritom optužuju se za najgore stvari, jedni druge. Da su radili ovo ili ono. Vi sada trenutno u gradu, znači oni sad pričaju o Vučićevu, to je SNS, gradska vlast je kompletno demokratska vlast, bivša, koja je prešla kod Vučića. Šta nama garantuje, znači, taj Vesić koji je najgore, znači, o njemu niko ništa lepo nikad nije rekao, ni kad je bio u demokratskoj stranci, još manje sad kad je kod Vučića. E sad, ali on nije više Vučićev nego što je Đilasov. On je pre 4 godine pravio Đilasu neke programe kako tamo da ostane i da vlada. I to je taj konglomerat takvih ljudi. Znači, mi ako ne raščistimo s takvim ljudima, ovo
društvo ne može da ozdravi, ovo društvo je bolesno. Znači, to je raščišćavanje udbaški. Te udbaške korporacije, znači, koje su nastale, su uvezane sa kriminalom. To više nije, to su ozbiljna preduzeća. Znači, pogledajte sve ove zemlje istočnog bloka, kako su se razvile, znači, neka Češka, Slovačka, Mađarska, pak, i tako dalje. Zašto? Oni su, kad su se oslobodili Rusa, oni su godinu dana i duže, oni su prvo rasformirali te sisteme bezbednosti. I jedino objavljivali svaki dan i stavili ad acta ljude koji su radili za tu policiju, izdavali, prijavljivali komšije, rođake, napredovali, zarađivali pare. I to je bio preduslov da se podvuče neka crta. Mi to nikada nismo uradili. I bojim se da nećemo ako ovako bude. Jer da smo to uradili, pola ovih likova koje mi sada viđemo ne bi viđali. Ili, ja imam jedan čak i predlog, da se donese zakon da kogod je bio u izvršnoj vlasti, 4 godine, 8, plafon, 6, više ne može nikada se kandiduje ni za šta. Evo u Americi, pa vi živite, pa tamo najbolji da si predsjednik za 8 godina i čao, više si završio priču, možeš da si zlatan, možeš da pišeš memoare, idi tamo, budiš neki ambasador, budi savjetnik, budi uticajan, ono, ali ne možeš da se baviš neposredno politikom i da dođeš posle 4 godine ponovo na vlast da me ubeđuješ, sad ovo što nisam stigao za 8 godina, sad ću da ti dovršim u naredne 4, pa nećeš, jer da si to hteo, ti bi to uradio onda kad si imao priliku. I zato većina ljudi beži od politike, beži, znači, čestitih, ozbiljnih ljudi. Znači, ima ona čuvena rečenica da je politika proterana iz javnih kuća zbog previše prostituisanja. To se vezuje upravo za ove prostore, nažalost. Pa očigledno da je, kažemo, bara mala i puno krokodila i da je teško uskočiti tu zato što ne znaš više ko će da te pojede, ko neće te pojede. Meni je više, ja ne znam za koju ja službu radim, ali čini se da svi u Srbiji rade za neku službu i svi rade za ne znam šta. Ali nisam čuo nikoga od ponuđenih kandidata da je, kažem, eksplicitno rekao u planu i programu da će služba biti rasformirana. Daleko od toga, da ne kažemo da je to vrlo opasna propozicija, jer vidimo otprilike šta se desilo i sa Oliverom. Ali ono što hoću da kažem jeste da isto tako niko od svih tih ponuđenih političara nije rekao, da kažem, ono što je srpski, pljuni me u lice. Čast i poštenje, znamo da danas možda se maže na tom providnom hlebu koji nema nikakav ukus, ali mislim da ima dosta dovoljnih zdravih organa u tim ljudima koji bi mogli da založe, osim te svoje lažne reči i nekih, kako da kažem, stvari, jer znamo da su oni u suštini uzročnici svih problema koje oni sada žele konkretno da reše. I sada imamo... Znaš otprilike gde tu idem, jer mene interesuje da se vraćaju ti stari igrači u novom sastavu i ponekad mi je onako prosto i žao, recimo, Dude Ivkovića, da vidim da ne može ni da sroči jadan u nekim intervjuima dobru propagandu za ljude koji ja apsolutno nemam razloga da im se ne da šansa. Ali opet kažem, ne vidim da iko založio bubreg i to lice da mu se pljune na neko lažno obećanje koje je već dao i koje nije ispunio. Evo, daću ti jedan primer isto tako za neko glasno razmišljanje, a to je upleteno, možemo pričamo o projektima, o službama, o uticajima ovih i onih. Znači, na prethodnim predsjedničkim izborima pojavila su se dva nova imena. Jedan se zvao Saša Janković, a drugi je Beli Preletačević. Znači, oni su zajedno izvukli 1.000.000 glasova, skoro. Znači, Saša Janković preko 600.000, Beli preko 350.000. Za njih su glasali nezadovoljni ljudi. Za Sašu Jankovića nezadovoljni i misleći, za Belog nezadovoljni i mladi, koji su mislili da to ajde, to je dobar štos, nemamo za koga da glasamo za njega. Pazi, posle nekoliko meseci, Beli i Janković, sad kad bi izašli zajedno na izbore, oni ne bi imali 2%. E sad se postavlja pitanje, šta je urađeno, koji je bio cilj da izvučeš tih 1.000.000 glasova, i to su uglavnom ljudi koji retko izlaze, koji su poluabstinenti, znači povremeno izlaze na izbori, koji su rekli, ehe, ajde, sad ćemo da probam. Kao što sam ja poverovao da je ta priča pokreta slobodnih građana koje je formirao Saša Janković primer kako ćemo
i preko koga ćemo promeniti društvo. Dok ti ne uđeš unutra i vidiš i shvatiš da oni ne da nemaju nameru da menjaju, oni imaju nameru samo da produbljuju ovo što već postoji, samo da promene rukavice i da možda sve to rade malo umivenije, a ništa manje brutalno i ništa manje štetno po ovo društvo i po ovaj narod. A ti pripadaš jednoj grupaciji ljudi pristojnih i pod znakom navoda društveno odgovornih i odgovaraš društvu svojim glasom i svojim obrazom. Saša Janković je bio, što bi rekli ovde Amerikanci, najbolji zaposlenik godine ili meseca i bio je nagrađen sa tim, osim što u tom društvu u kom je on radio faktički niko nije imao nikakve, da kažem, beneficije, osim što je on radio, da kažemo, svoj posao u okviru posla i bio dobro plaćen za to. Mi dolazimo sada opet u situaciju da tražimo društveno odgovorno lice koje u suštini sa konsekvencom samo gubi glas tih apstinenata i tih ljudi koji bi, ajde bar da se zajebavamo, jer ovaj beli znamo da ne može da reši nikome problem, ali možda može sebi da reši problem i verovatno će da učestvuje u nekom dodatnom realitiju kako god daje. Ali ne, danas mu, ne znam da li si pratio, danas mu je Đilas, kako javljaju danas medije, oborena mu je lista za Beograd. I to na intervenciju ove grupacije Đilas-Janković, što je sad posebna isto vrsta apsurda i posebna priča za analizu. Moj problem sa Draganom Đilasom jeste što siguran sam da je on dao puno novca u dobrotvorne svrhe, ali stvarno ne znam u svom nekom, da kažem, oličenju snage, jačine i uspešnog čoveka, da li otvorio svoje dečije obdanište svojim novcem i da li je sagradio nešto svojim novcem kao društveno odgovorno lice koje steklo puno para u jednoj medijskoj industriji kada je on bio poznat kao kralj sekundi, kada je bio poznat kao apsolutno čovek kome su prilazili jer je kontrolisao i držao jednu veliku količinu novca. Ja sam vrlo zbunjen prilaskom sada i Jeremića i drugih nekih ljudi, Stefanovića, da li zato što su namirisali neki konkretan med u tom roju gde su se oni našli, da li su se konsolidovali ili faktički imaju taj neki konkretan zajednički plan, bilo da ga ruše, bilo da ga ostave, meni je sasvim sve jedno, jer meni je samo da april u Beogradu bude lep i zaljubljen i divan. Jeste, ali vidi, ti kad pogledaš, ako analiziraš, ne znam koliko imaš prilike da pratiš, ja zapravo ne znam zašto se on kandidovao. On deluje kao osoba, kao da ga je neko naterao motkom da se kandiduje. Znači, on se ponaša kao onim nameštenim mečevima, znaš, otprilike, ako ajde, kao seća nas ne vara, sećaš se kako je Novak izgubio od Mareja, razumiješ, ti vidiš da može da ga dobije, ali iz nekog razloga on gubi taj meč. Sad možemo da nagađamo šta je bilo, on se nikad posle toga nije oporavio, ali ti vidiš po govoru tela da je to priča izgubljena, da tu nema energije, da tu nema želje bilo kakve da se bilo šta promeni, nego bolje da im se zove program i sve važno je učestvovati. Znači, jednostavno, iz nekog razloga se on kandidovao, iz nekog razloga učestvuje, ali to je daleko čak i od onih moći koje on posjeduje i marketinških i medijskih i koji bi mogao daleko bolje, pametnije i korisnije da iskoristi u toj tuči sa Vučićem. Kao prvo, znači, on je prišao Saši Jankoviću koji je u trenutku kad je ovaj izduvan balon, on mu nije prišao kad je ovo imao 600.000 i kad smo mi svi bili uz njega maksimum. Čak da je on tad prišao, ovaj ne bi nikad ni osvojio toliko, niti ikoga podržavao. Drugo, Dragan Đilas je, ne znam da li ti to znaš, 4 godine već odbornik u Skupštini grada, na kojima se nikada nije pojavio. On za 4 godine nijednu reč nije rekao za ova rušenja grada. Znači, nijednu reč. Naprotiv, on kad god je govorio o Vučiću, negde javno, on ga je hvalio. Znači, malo je to čudno. Znači, malo je to čudno. Znači, tvoj zadatak kao odbornika Skupštine grada. Znači, ti si bio gradonačelnik. Sad zamisli, ti njega hvališ, ovaj se pojavlja tamo u fantomkama i ruše po Hercegovačkoj ono, da dođe i kaže, čekajte ljudi, to nije u redu, to ne može ovo. Znači, nikad se nije oglasio. I sad se pojavljuje i čeka u kampanji, nigde on ne proziva Vučića. On je maksimum ovo Siniša Mali,
metro, ovo ono, njega nema ni za ovaj, ovo što smo pričali, ni za hipodrom, ni za ovo da se oko Makiša, niti bilo šta, o bilo čemu da kaže, čekajte bre ljudi, ne može ovako, se organizuju demonstracije. Oni su organizovali demonstracije ispred RTS-a sa nekim zahtevom, bilo je više funkcionera nego građana. Znači, to jednostavno se vidi da nešto nije u redu. Znači, ali zaista. E sad ja se samo pitam šta je pozadina tog i takvog učešća u svemu tome. Znači, lista koju su oni predali, evo, veruj mi, pošto sam bio blizu u tom pokretu i znam zašto smo se zalagali, sve suprotno od onoga zašto smo se zalagali. Tamo ti imaš ono, malo spremte se, spremte četnici i svi ste ušnji koji moraju glad. Znaš, ono, drma mi se šubara i cveće i Internacionala. Ovi koji su za Evropu i ovi koji malo ne bi u Evropu. Znači, reciklirani Vuk Drašković, Ivica Dačić i, kako se zove, ovaj Vojislav Koštunica. Znači, to je i miks i Saše Jankovića, one koje sam ja nazvao kad sam izašao kućni ljubimci. I ti sada s tim ljudima misliš da ćeš nešto da promeniš, a u svom, ne programu, jer program u pokretu nikad nije ni postoje, ali u onim tačkama postoji da ti ljudi upravo ne mogu biti. Ti koji su bili na raznim vlastima, tebi je peti Borko Stefanović, tebi je tamo Sanda Rašković Ivić, tebi je tamo ona Dijana Vukomanović koja je dojuče bila u vlasti, bila desna ruka Ivice Dačić u SPS-u. I sada ti sa tih prvih 12, sad šta je za mene frapantno, da jedan Duda Ivković, kao je iskusan trener, koji je postigao rezultate, da on u tih prvih 12 ne prepoznaje ljude koje on nikad ne bi uzao u tim. Zašto on ide i sada to pokušava da brani kad vidi da je utakmica, znači da je utakmica nameštena. Znači, deluje da je nameštena. Znači, svima sa strane deluje ko je posmatrač. Ja ne mogu da... Ti ne znaš da su u Beogradu izbori, veruj mi. Evo ti kad se krećeš, znači, a svi pričaju o odlučujućim stvarima. Znači, ti šta znači kad je odlučujuće? Pa to bi moralo da vri na ulicama. To bi moralo da budu ono situacije da nisi živ, da ne spavaš danima i noćima. Ma joh, toga nema. Niti se kuva oko toga uzbuđuje, niti se vlasti uznemire na nešto posebno zbog toga. Znači, oni znaju da će prođu dobro. Znači, sve kao da su karte podeljene, pritom su i obeležene i svi sad učestvujemo u nekom cirkusu koji se zove 24 liste, od koje će 4-5 neke proći. Ova većina, sva koja ne prođe, će pripasti vladajuće po onom donatu čuvenom koga stalno svi spominju i to je to. I nema iznenađenja. I onda sad, da bi bilo, a da su ozbiljne promjene na pomolu, prvo pola ovih iz opozicije takozvane ne bi bilo na sceni, a vlast bi bila ozbiljno, ozbiljno uznemirena. Da. Ja bi još jednom da podsjetim da mi razgovaramo u emisiji koja se zove Zdrav razum, da se traži istina, ali čini mi se da se ne lažemo. Da li ćeš da glasaš i da li ćeš da tražiš manje zlo i šta je tvoja, da kažeš, društveno odgovorna borba koju ti nastavljaš? Pa vidi, pomenuo si ovde nekoliko stvari, ali ajde ovako, znači manje zlo. Manje zlo je uslovna kategorija. Manje zlo je samo manje zato što nije imalo priliku da se pokaže koliko je veliko. I u tome i jeste problem. Ja sam protiv tih podela, znači glasat ćemo za manje zlo, e onda ćemo se posle češati po glavi kad to zlo postane veće od onoga što smo očekivali. I onda ćemo pričati ove priče koje sada pričamo o Vučiću. Tako nam se i desio Vučić. Pomenuo si negde usput profesorku Srbijanku Turajlić, koja je u pokretu slobodnih građana, koja je predvodnik tih bila belih listića, koja je prva bila za to da se ne glasa za Đilasa i Tadića i za celu tu priču. I govorila javno protiv njih, principijalno. Sada ona uverava građane da je Đilas izlaz. I sad se postavlja pitanje o čemu se tu radi, kakva je to priča, kakvi su to principi. Ja ne mogu sada pričam s tobom, onda izađem ovde i kažem tu me neki Zoran tamo nešto zvao, ne znam ni ko je, ne znam ni šta je, držde, pa čekaj, pa valjda smo ozbiljni civilizovani ljudi. Pa ne može to tako. Pa ljudi, kako god zaboravljali ljudi, opet se neke stvari ne zaboravljaju. Ja ponovo kažem, taj čovjek nije bio pre 100 godina gradonačelnik. Zna se šta je ko sve od njih radio. Zna se gde su bili. I sada ti hoćeš da nudiš nešto novo, a ne kažeš šta je to novo. I okupiš neku ekipu koja je stara ekipa, znači reciklirana ekipa. Znaš s čemu služe reciklaže u životu i u ozbiljnim zemljama? To ne možemo stalno recikliramo iste ljude. Moraju dođu neki novi ljudi sa nekim potpuno novim idejama, sa novim pristupom, da se ne krade po opštinama, da se ne krade u gradu, da se ovaj grad razvija ozbiljno, da sredite školski, zdravstveni, medijski prostor.
Pa ne može jednostavno tako. Ne možemo mi sada da gledamo ovde gde ćemo da nastupamo tako što vas s jedne strane cenzuriše Vučić, s druge strane Đilas i cela medijska scena je zatvorena. Vi nemate kud više da nastupate. I sad ako niste dobri sa jednim ili sa drugima, vi ste nigde. Vi ste osuđeni na propast. I kogoda nadvlada, vi stalno visite. I to nije ono dobro. Znači, ajde da vidimo šta je kvalitet, da vidimo šta ti stvarno možeš, hoćeš, želiš, da vidimo, da dovedeš te ljude. Recimo, taj Vuk Jeremić, on je mogao da dovede 20-25 ljudi sličnije školovanih u inostranstvu, mladih devojaka između 35 i 45 godina, koji znaju nešto, koji mogu, koji hoće. On imao prilike da ih upozna. Ali on nije, on je doveo neke reciklirane kadrove koje gledamo zadnjih 20 godina na čelu sa Veljom Ilićem. Pa čekaj, stani, zar je moguće da ne može ovaj svet bez Velje Ilića i zar ne može bez takvih likova da ova Srbija funkcioniše? E pa ne može bez Velje Ilića. E pa to je očigledno. I u tom smislu, znači, mi moramo, znači, ovi će izbori proći. I završit će se kako će se završiti, nažalost, neće doći do promjena. Znači, nažalost. Ali će, posle toga, mora da se otvori priča i da vidimo kako dalje do sledećih izbora i da se napravi jedna struktura ljudi, jedan korektivni faktor, neki ljudi da se okupe zaista od imena, od integriteta, od karaktera, koji su spremni, ono što smo malo pre, da se žrtvuju da bi ovde bilo bolje. Jer u suprotnom, ovo je totalna anarhija. Znači, Vučić, ja stalno imam tu priču da je stanje u medijima tako, da kad bi Vučić sutra izgubio vlast u Beogradu, to ne bi imao ko da objavi. Znači, vi ne bi verili. On drži sve tako medije sa strane da bi bilo ko u onom Kusturičinom filmu, mi bi naredni 5 godina mislili da je Vučić još na vlast. I onda bi ovi jedni pričali da nije i onda bi se ljudi paralizovali i rekli pa jeste, pa nije istina ovo, nije istina ono. Vi nemate strukturu da verujete šta je stvarno tačno od toga. Isto tako, Vučić ne dobija izbore zato što je jak, zato što je organizovan, zato što ljudi hoće njega. Ne, on bi izgubio ove izbore glat. Vi nemate ljude koji će da preuzmu vlast. Znači, on sad sutra da kaže, evo, predajem svima ovima koji su kao protiv, predajem vlast, pa to bi bila havarija, verujte. Znači, pola tih ljudi, ne znam šta bi oni radili. Znači, to bi nestalo struje treći dan. Ili peti dan ne bi bilo vode. Znači, ti moraš da imaš ljude, sistem, znači, izgrađen. Da li je to kroz stranku, da li je kroz pokret, koji ćeš dovesti na ta mesta, koji neće tu dovesti da pljačkaju za tebe i da ti zapošljavaju strinu, svastiku ili švalerku, nego da jednostavno dođu ljudi koji će učiniti to da ovo društvo ozdravi, da napreduje, da jednostavno se nešto jednom dogodi, jer ovo predugo traje. Znači, ovo smo sve već videli. Znači, pogledaj kako su njima, oni ne mogu inventivno da smisle nikakve više slogane. Znači, ne mogu da smisle ništa što je novo. Pogledaj Jeremić, isto ta zloupotreba nekih glumaca, zalupi vrata SNS-u i onda se pojavljaju naši poznati mrtvi glumci koji govore scene iz filma. Pa zar je moguće da vi ne možete smisliti nešto drugo? Ili ovo, Beograd bira, ljudi odlučuju, Beograd pobeđuje. Čekaj, šta, i sad kad izgubiš, šta će bude? Beograd biro, ljudi odlučili. Jesu ljudi odlučili? Pa čekaj, naravno da će neko da odluči, ali to toliko neineto, toliko glupo, toliko ti vidiš u njihovim porukama da je to, ja sam zapanjen, znači ja kad gledam sve te predizborne programe, to je više postala kao top lista nadrealista, znači jedino da počnemo svi da se igramo onog hrkljuša, da se udaramo po čelu, jer ti jednostavno nemaš ozbiljnu priču, ti ne vidiš, znači mi kad je pokrenuta ta kampanja, evo sad samo vraćam kao poređenje tebi, da bi imali uvid ovo oko Saša Jankovića, veruj mi, probuđena ogromna energija. To se tačno videlo. To se videlo iz skupa u skup kako je ta energija rasla. Jer su govorili ljudi koji nisu iz politike. A Saša Janković, srećom, poslednji, pa on mogao priča mir, pravna država, ono, a mi smo svi okolo njega, ispred njega obavljali ovo sve što je trebalo. I dizali tenziju. I ta tenzija je narastala. I ljudi su poverali u jednom trenutku da je moguće. Verujem i na završnom mitingu Saša Jankovića da je Sreto Malinović rekao, pravac, idemo na Vučićevu kuću ili na vladu, ovaj bi se iselio, ovaj bi pobegao u Čikago. Ujutru, prvim avionom. E, hoću da ti kažem, to je ta energija. Te energije nema. E, bez te energije se ne može menjati ništa, a bez ljudi stvarnih i kvalitetnih ti ne možeš napraviti nikakvu promenu.
ni u sportu, ni u životu, a pogotovo u društvu. Ajde onda da rezimiramo. Pokret građana je bio inicijacija jednog intelekta koji je u suštini delegirao kao jednog vođu. I mi u Srbiji kao narod apsolutno imamo problem sa vođom. Znači, želimo da ga dignemo da bi ga posle blatili, spuštali i pokazivali prstom. U pokretu građana nije se desilo da grupa intelektualaca dođe u situaciju, možda pod nekim, ajde kažem, tvojom direktnom inicijacijom da ljudi, ovo nije u redu, ajde se dogovorimo, ovo nešto konkretno neštima. Vidi, znači mi smo oko tog pokreta i u kampanji, znači to je bilo da je Saša Janković samo jedan od nas, a nikako lider. Znači to je ta bila prednost i to se ljudima dopalo. Znači problem je što je on vrlo brzo postao jedan od njih i tu je cela stvar pukla. Znači, suštinski, znači, pristup taj, upravo smo pokušali da promijenimo da nema lidera klasično, nego da je u ovom trenutku smo procenili nas, grupa nas, nekih ljudi, da je Saša Janković taj koji može da obavlja to za sada najbolje, ali nikako da je lider, nikako da je on taj koji će donositi odluke, nego će donositi većina te odluke koje će on sprovoditi. Znači, u toj kampanji je bilo ono država ili družina. Mi smo svi se opredelili da pravimo državu koju nemamo iz početka, zato što moramo iz početka da je gradimo. Ali je Saša Janković prišao družini, a ne državi. I mi koji smo tamo bili, mi smo ostali na istoj onoj obali reke, gdje smo bili i pre nego što smo ušli u tu kampanju, sa istim tim idejama, sa istim tim vrednostnim sistemom. Samo što je Saša Janković umeđu vremenu na skupocenom gliserom prešao na drugu stranu te reke. I tu je taj problem. Sad se postavlja pitanje da li uopšte u Srbiji nešto može da zaživi tako. Ja verujem da može, ovde je očigledno greška u osobi, greška u čoveku, ili mi jednostavno moramo prvo da napravimo sistem da izgradimo, da ga stvorimo, da bi došli onda do tih ljudi. Ne znam ni sam šta je redosled poteza, ali to oko Saše Jankovića je konkretno dalo rezultat. Znači, 16% je vrlo ozbiljno, znači da nije bilo krađa tih nekih izbora, to je već drugi krug, ko zna šta bi bilo već u drugom krugu. Potpuno jedna druga atmosfera, druga priča. Znači, ali jednostavno se osetilo da je to nešto novo. Dok on to nije okrenuo u nešto što je staro i što smo već videli i evo sad imamo sliku kompletnu toga. Znači, to što sam ja istupio, pa rekao javno i preuzeo na sebe stigmu, da me sada, osim vlasti koja me progoni 4 godine, sada progoni i onaj deo opozicije koji je sam sebe proglasio opozicijom, to je naravno strašno za mene ili za moje prijatelje ili za moju familiju ili za ljude koji me poznaju, ali suštinski jako teško ljudi progovaraju o stvarima koji se tiču. Pa dobro, pogrešio, nisam znao, nisam vidio, ja da sam 1000 nekih stvari znao koje sam posle saznao, ja ne bi u to ni ulazio. Ali izađeš i kažeš, ljudi, takva i takva stvar, da ne bi drugi grešili. I srećom, zabluda koja se zove Saša Janković je kratko trajala. Inače, zamislite da smo mi ostali u svemu tome i da smo ga izgurali na neku ozbiljnu vlast. Pa onda saznavali ovo o čemu danas pričam. Pa to bi bila Da li bi to bila ista osoba? Pa ne, on je očigledno bio sve vreme, ali dobro prikrivena osoba, znači koju mi nismo poznavali. Znači ti kad čoveka ne viđaš, ti, znaš, ono, euforija, kampanja, nema se tu vremena za ozbiljne priče, ovi te napadaju, ovi te zatvaraju, ovde ne možeš da govoriš, ovde možeš. Znači, ti si potpuno skoncentrisan na to šta ćeš pričati. Isto tako i kad se pravio taj pokret, u čijem sam stvaranju učestvovao od prvog dana. To su muke od prostora, od sredstava, nema se para, ovaj ti izvlače stolicu, ovaj hoće ovo, problemi, zatvaranje, mogućnosti jako male. Jako je teško onda gledati šta ko radi u tom smislu. Ali s vremenom se videlo da neko taj pesak koji mi dovodimo ili tu vodu koju dovodimo do nekog našeg bunara, da to neko radi odvode na drugu stranu. I onda se vrlo brzo ustanovilo ko je taj. I evo sad se pokazalo, sad ljudi, samo više ljudi to može da vidi. I sada neki ljudi koji su me među vremenom osuđivali, što sam uopšte izašao da to govorim, sad me zovu i kaže, bio si u pravu, čestitam, svaka ti čast kad si to govorio. Znači, jer ljudi sad... Autocenzura i cenzura. Ne, naravno, ali sad ljudi to sagledavaju i vide. Ima ljudi koji ni dan danas ne žele da vide, ne žele da priznaju da su pogrešili, jer to su ozbiljni, kako ti kažem, to je ozbiljan prekršaj. Znači, ti kad staneš, gurneš leđa,
gurneš svu svoju energiju, emocije, uložiš u nešto, onda ti je jako teško da priznaš da si se zeznuo. Jako ti je teško da priznaš sebi da gde si gledao, znaš ono, gde su mi oči bile, da mi ova pamet bila, šta bi bilo i tako dalje. Tako da nije to, ja znam da to nije lako, ali sve jedno, mislim da je u Srbiji problem tog nekog ćutanja, te neke zavere, te neke omerte na kojima počiva mafija, ali ljudi obični ne smeju da, oni ne smeju da ćute. Znači, ako ne progovorimo, ako ne govorimo otvoreno o nečemu što se dešava, mi nećemo moći da rešimo ni jedan problem. A sve se može rešiti ako sagledamo stvari i kažemo, čekaj bre, ovo ne valja, ovo ne može, ovaj može, daj da vidimo i nešto da poguramo. I mislim da u tom smislu ćutanje, ono, znaš, naše ono izraze ćutanje je zlato, pa nije zlato ćutanje, ili ćuti može da bude još gore. Naravno, znamo da može da bude gore i bit će još gore upravo zato što ćutimo. Šta je tvoj problem sa Dosta je bilo i šta je tvoj problem sa Sašom Radulovićem? Pa nemam ja nikakav problem sa njima, oni imaju problem sami sa sobom. I to oni pokazuju. Znači, jedno su platforme, jedno su priče, a drugo je šta ti sprovodiš. On je isto tako krenuo i na jednoj priči, koju sada ti i ja pričamo, napravio to što je napravio. Nije se više dalje makao od te priče. Non stop je u padu. I sada ti praviš neku kombinaciju sa Dverima, gde su dve nedodirljive tačke. Pokušavaš nešto da napraviš, pa sad ćemo stvoriti ovo, sad nećemo stvoriti ovo. I imaš isto tako neke ljude, botove, oni su dosta nevjerovatno angažovani. Znači, ja sam bio suočen sa ljudima koji su prelazili iz Dosta je bilo u Pokret slobodnih građana. Bežali su glavom bez obzira. Kao što verovatno beže sada ljudi iz Pokreta slobodnih građana od Saša. A oni imaju zajedničko ime Saša, što je jako, jako čudno. Imaju neke slične... Jako neke, Ej, moj Saša! Da, jako neke slične, očigledno, postupke i neka ponašanja. I obojica sviraju gitaru, samo što još Janković nije stigao do skupštine, verovatno bi on svirao. Tako da je to neka priča po meni čudna, neka ponašanja koje su po meni nezrela. Znači, Saša Radulović je u predsjedničkoj kampanji mogao komotno da stane na jednu, drugu, treću, petu stranu ili nigdje da nestane. Ali on nije izdržao da se on ne kandiduje. I šta je dobio? 1%. Ili ne znam koliko, nešto tamo. Pa znam, ali vidi, dozvoli da te prekinem sada, molim te. Ti si sada rekao kako on izgleda, kako se on ponaša, a nismo ništa rekli po pitanju njegove platforme i principijelnosti, tvrdoglavosti, da želi da stoji iza onoga što konkretno kaže. Način prezentiranja, način, nije on bio u situaciji da poljubi neku voditeljku, nije bio u situaciji da se slika sa Kerom, ali mene lično, ako pitaš, ja bi u Americi uvek volao da me neka ružna, da izvineš da grešim dušom, žena ili neka, da kažeš, orijentalka onako čudnog izgleda operiše, nego neka dobra riba sa dobrim sisama i sa nekim navalentnim nastupom, jer znam kako je ona došla do diplome, znam kako je ova došla do diplome. Znači, meni je fantastično da kada sam ja intervjuisao ljude, uvek sam dobio te neke sporedne objašnjenja tog karaktera i lika i dela Saše Radulovića kao kretena, debila, retarda, i to su mi govorili ljudi, pa čak i stručnosti, da kažem, medicinske, koji bi upotrebili reč koje možda, da kažem, mu pripada ili ne pripada. Šta se dešava, ali evo, znači, ta priča njegova, znači, meni je prvo, kao što smo pričali o Đilasu, pa ovo saradnje, ovo ono, šta ćeš ti prvo kod Vučića u vladi? Znači, to je prvo... Čekaj, to je prvo ključno pitanje. Znači, prvo ključno pitanje je kako je Saša Radulović dospeo kod Vučića u vladu. Znači, to, te priče koje on priča i koje se pričaju u javnosti, pusti ti te priče, znamo, upoznali se kod Olje Bećković, možeš misliti u emisiji, pa gostao sam ja kod Olje Bećković u emisiji, pa me niko nije zvao u vladu. I tako dalje. I govorio tamo pametnije stvari od Saša Radulovića te večeri. Znači, hoću da ti kažem, to se ne radi tako. Znači, niti on tebe bez razloga, niti on tebe bez razloga tamo zvao, niti si ti tamo bez razloga bio. Šta se tu dešavalo? Ajde da ostavimo da ne pričamo dalje. Onda si imao jedno, napravio si od jedne kampanje koja je, kako ti kažem, imao si jednu dobru kampanju, jednu dobru priču. Udarao si levo i desno, i žute i ove. I imao si prostora i dobio si 16-17 poslanika, ali šta si ti posle toga uradio? Deo ljudi odmah pobegao od tebe, zbog tih nekih ponašanja. Znamo što ljudi su neki govorili, nisu izbili u tu neku javnost koje je trebalo, ali isto su optuživani za autokratiju, za samostalno odlučivanje, za način da ono sve što piše tamo u tim programima da se ne sprovodi i tako dalje. Imaš sada, evo, trenutno traje ta rasprava o ovom njegovom susretu sa Šapićem, TV duelu.
gde sada ovi ljudi iz Balkan Infa lepo kažu, pa čekaj, on nije došao. Znači, nije došao Saša Radulović, on sad njih optužuje da on nije znao da emisija nije uživo. To je sad, ko sad ja tebe da optužim da ova emisija nije uživo, ti nisi radio ni jednu emisiju uživo, kao što Balkan Info nije 3 godine uradio ni jednu emisiju uživo. I svi znaju. Mene, recimo, konkretno interesuje, svi ljudi koji su sada momentalno u vladi, da treba da budu streljani, obešeni, ako su radili svoj posao i trudili se da doprinesu dobrobiti vlade i koji žele u suštini konkretno nešto da urede. Da li ti ljudi su u istom aršinu jer nisu dali otkaz i nisu otišli? Znači, ako bi uzeli u obzir recimo neke ljude, pristojne ljude koji su bili u toj vladi, ajde, ako hoćeš od svih ovih koji nisu bahati i bezobrazni i imaju neki nivo, da kažeš, pristojnosti... Ali mi, Zorane, ne znamo, mi ne znamo, izvini, mi ne znamo šta su oni zaista radili. Mi ne znamo, znači, šta su radili. Mi samo imamo pojavne oblike, mi ne znamo, ja ne znam, znači, ja ne mogu da tvrdim za nešto. Znači, naravno da svako ko je radio i obavljao čestito posao, da to ne treba da odgovara nigde. Ali suštinski, znači, ti snosiš odgovornost, znači, nije sad samo učešće u vladi, tipa ja sam radio svoj posao, ovi ostali su krali. Pa čekaj, majstore, sad ako mi sedimo ti ja za istim stolom, ja sad znam da vas 10 krade, a ja sam sedeo ovde i nisam krao ništa i kao ja sam sad super. Pa ja sam u odnosu na vas, ali sam deo neke vlade i vlasti koja je krala kao zajednički imenitelj. To ti ista priča ko sa ovim demokratama. I među demokratama si timo jako čestitih ljudi i čestitih ministara, koji su se sklonili i izmakli. Ali je ostalo da su oni žuta banda, ostali su da su oni žuti lopovi. Zašto je to ostalo? Zato što je gro tih ljudi tamo okolo to radilo. I onda su posle bili zaštićeni. Tako da ja u ovom konkretnom slučaju, znači, ja ne znam, ja ne kažem da je on bilo šta, niti impliciram, bilo šta u tom smislu radio, ali kažem inicijalno, znači, kako do tih stvari dođe. Zašto si ti rasturio? Ti si od 16 poslanika morao da imaš 50 do sada. Saša Janković od 600.000 glasova sad morao da ima 1.000.000, a nema. Znači, kao što nema ni Radulović. Radulović priča, a ti si ispod cenzusa, znači ti si 1,5% na predsjedničkim izborima, ljudi glasali za tebe, sa sve tim programom. E, vi sami znate kako je vaš pokret isto tako cvileo za budžet i koliko nije bio u situaciji da pokaže svoj puni kapacitet jer nije imao budžetiranje. Imate protivnika koji je Aleksandar Vučić, koji sedi na 300 miliona evra da brani svoju vlast. Da, ali to se bilo kao parlamentarna stranka ima sredstva. Druga je stvar na šta se ta sredstva koristi. Znači, ti dobijaš sredstva od države i ti imaš neke elemente, ali hoću ti kažem, nisi se razvijao. Pogledaj koliko je ljudi, znači njega je isto napustilo mnogo ljudi, a ovi malo koje ostalo, tih ne vidiš, znači oni se ne razvijaju. Ti si ovo što smo pričali za Jeremića, za Saša Radulović kao veliki stručnjak, trebalo da izbaci 10 nekih inženjera, 10 novih imena, da mi sada pričamo o njima, ne o Saši Radulović, kao što ovo sada ne pričamo o Saši Jankoviću, da imamo ko su tvoji Saša Jankoviću ljudi. Gde su ti tebi tvoji ljudi? A znam, ali to je stvar izbora. Ja dolazim do jedne druge stvari. Ja dolazim do stvari gde prvi put da sam ja čuo o partokratiji, o transparentnosti, jeste bilo u programu i planu Saše Radulovića. Ja toga se držim. Izvini, onda uđeš i napraviš deal sa Dverima. Pa čekaj, ajde molim te, evo ti, ja sam ti, da kažeš, neki građanin koji neće biti participant u tom izboru, ali koji gleda sa strane. Zamisli mene kao da sam ja Marsovac koji je pao u Beograd i sagledao te neke konkretne situacije i ti meni daješ te neke informacije. Evo ti sad primer, znači, znaš šta meni liči koalicija Saše Radulovića i Dveri? To ti je otprilike kova Zukorlićeva stranka. I sad pazi, Zukorlić koji ima 3 žene i koji se bavi potpuno nečim drugim, kandiduje onog Prokića, pozdravljuje sve, koji je liberalne, čedim čovek, razumiješ, koji je krajnji liberal, a ovoga očekuješ da je opasan bocama dinamita i da digne zgradu u vazduh. Otprilike tako ga doživljavaš, razumiješ, Zukorlića. I sada ti sad zamisli ti verskog fanatika jednog, razumiješ, znači jednog čoveka koji je okrenut potpuno nekom zatvaranju svega, gde su mu žene zabrađene, gde on smatra da je to normalno, i sad on kandiduje liberala, krajnjeg Prokića, koji je to ok. E tako i ovi. Ovi se zalaže sada, recimo, Saša Radulović normalno, gej parade, ovi dojuče da ove treba... Ali, ajde, pazi, opet,
opet smo, znači u emisiji smo Zdrav razum. Ovo što meni ti sada konkretno pričaš, i ja kako tebe čujem, čujem jednu, kako da kažeš, jednu stereotipnost isključivosti, ili si moj ili nisi moj. I ne čujem to neko delenje u smislu da neko mora i može i potrebuje različito razmišljanje. Da u toj nekoj političkoj pornografiji u kojoj mi imamo tu u Srbiji jeste da treba se dogovorimo i da upalimo svetlo da vidimo ko kome šta radi i kako radi, jer to je nešto što mi ne možemo a da ne vidimo. Ali ja znam da u suštini u Srbiji ljudi postoje, mišljenja i verovanja kao što je Boško Obradović, kao što je Šešelj, kao što je Tadić, kao što je ne znam nija šta. I ja vidim u suštini povlačenje radi političkog plena, dodvoravanja na mozak te ljudske stoke koje mi posjedujemo u Srbiji, gde ti atakuješ i beneficiraš u svom ličnom interesu tako što dolaziš do toga. Izvini, šta je cilj izbora? Znači ti izlaziš sa jednom pričom šta? Da bi prešao cenzus, šta? Izađeš da bi pobedio, to znaš da nećeš. Znači, hoću da ti kažem, ti moraš, znači, kad ulaziš u neku bitku, ti moraš da imaš da vidiš koje oružje imaš, čim raspolažeš, koja je tvoja priča, šta je ti što nudiš. Evo, za tu priliku, znači, jedino, to je najbolji možda slogan koji su oni dali, ovi da odu, ovi da ne dođu. Mada to nije slogan, to je više poštapalica, ali ona nemoguća sa stanovišta izvedbe, ona je dobra sa stanovišta kad pričamo sad pa se šalimo, kad bi moglo, ono šta bi voleo da se desi, da ovi odu, a da ovi ne dođu. To je ono, znaš, to je sjajno, ali znamo da se to neće dogoditi. Pa to ne znam, slušaj, ja ne znam, čovek, jedan čovek, da li može ili ne može da promeni, ili da li svi ponaosob moramo pre svega sebe da promenimo, da bi se nešto promenilo i da bi se nešto videlo. Ja smatram da su oni našli, kako delegiraju, da su našli interes oko čega su se ujedinili i oko čega se ne razume. Ali ja shvatam da smo mi podeljeno društvo. Prvog dana šta će se desiti posle? Pa nije bitno. Pa čekaj, ti sad prejudiciraš ovaj, kako se zove, budućnost. To si trebao da uradiš kad si ulazio u... To se odmah zna, ti vidiš po njihovim potezima. A po čemu se ne bi... Ti kad spojiš nespojivo, kao što se spojio DOS. To je samo pitanje trenutka kad će to pući. Znači ti se spojiš oko jedne stvari. Sad ta stvar, da su se spojila kompletna opozicija i da su svi stali i seli, zakopali svoje ratne sekire, pomešali programe i ono, i da kaže, ajde, cilj je da smenimo ovaj režim, pa ćemo posle videti. Međutim, oni nisu bili u stanju, jer su toliko raznoliki, toliko vide sebe, jedni, pojedinačno, da su svako bi trebalo da bude lider i svako bi trebalo da vodi, da oni jednostavno nisu u stanju da to prevaziđu. A ovako rascepkani i ovako skupljeni, ja ti kažem, svi glasovi će na kraju otići Vučić. Velike snage i interese stoje iza Vučića, pod bilo kojem osnovom, da li je to jug, da li je to sever, rascepivanje, nije bitno. I znam da je on komisiono vrlo dobar u tome i da zaslužuje sve što bi trebao da zasluži u jednom ili drugom domenu, ali... Zorane, izvini, evo ti jedan primer, znači ubijen je Olivera Ivanović, tragedija, opoziciona ličnost. Šta je opozicija uradila, učinila javno, u protestima, u zahtevima, u bilo čemu, pomenuti ovi sve koje smo pominjali, još sve da ti nabrojim opoziciona, da se to razotkrije i da se pritiska vlast svakoga dana. Da li ti misliš da iko od njih počeva spreman da dođe da izađe pred RTS i da dođe i kaže, slušaj, ne budete li to sutra, od sutra počeli da primenjujete, svakog dana sedimo ovde i nećemo se pomeriti, mi makar sami sedeli. Ma neće. Zato što su to ljudi koji su navikli da tvituju, navikli su da iz svojih fotelja rešavaju neke stvari, neće niko da izađe. I narod onda neće iza njih da stane. Neće iza te priče da stane, jer vidi da ni oni nisu spremni da daju primer. Nisu spremni da se odriču bilo čega. Da se odreknu svega u korist da kaže čekaj bre, ne može tako. E, hoću da ti kažem, znači imao si tragičan događaj, veruj mi da je taj moleban ispred hrama organizovalo nas sedmoro koje zovu otpisani, koji smo otišli iz pokreta slobodnih građana, sedmoro pojedinac, na koje su se nakačili posle pojedine stranke i skupljali tamo neke poene da vide ljudi kako se krste s ovim ili s onim sveštenikom. A uopšte to nije bitno, važno je da su došli. Ali opet sve to malo ljudi. Znači, tamo je trebalo ispred hrama da bude 300.000 ljudi. I da kaže, čekaj bre, šta je ovo?
Daj da vidimo da li je moguće, evo sad je prošlo 40 dana, da li je moguće da niko ništa o tome, to se više gurnuto je ad acta, ta priča. Znači, zašto je taj čovjek izgubio glavu, zašto je taj čovjek streljan, zašto je taj čovjek ubijen na takav način, ko je to naručio, kome je to bilo u interesu. E, i u tom smislu, hoću da ti kažem, ako toga nema, ovo, programi, sve ćemo mi, znači ovi koji nemaju ove programe, sve ćemo mi, statuti, priče, razumiješ, kako ti kažem, sve to može da se upakuje. Ali ako nema primene, ako nema spremnih ljudi da stoje iza toga, ja sam ti malo pre pričao za pokret slobodnih građana, sve ti to imaš kao u 11 tačaka za Beograd, pa nijedna tačka se ne primenjuje, znači prva ta tačka ne predviđa Đilas, a on ti je prvi. Razumeš? Znači, hoću da ti kažem, ti jednostavno, ljudi to zaborave, to se potisne i sad kao idemo, kao reka, sad ćemo mi kao nešto da radimo, poučestvujemo, pa će onda da bude krađa, ovo nismo mogli zbog ovoga, kontrolori su ovde zakazali, ovde ovako, ovde onako, ali suštinski niko od njih ne želi da zalegne za ozbiljne promene. I to je ono što mene u celoj ovoj priči nervira. Što niko od njih, ne misli na vlast, i zato se smenjuje ovako, zato ovi pređu kod jednih, ovi pređu kod drugih. Pa pazi, tebi Vučić stalno govori o žutim lopovima kako je Demokratska stranka pokrala sve, a svi ti žuti lopovi su prešli kod njega, ili su njegovi simpatizeri. I to niko ne kaže. To niko ne dođe, kaže, pa čekaj, ko ti je ovaj, ko ti je onaj. A zašto oni to ne kažu? Zato što ne znaju da će sutra kad dođu na vlast ponovo koristiti te bivše žute, sadašnje Vučićeve ili ne znam ja koje. I to je, kako ti kažem, to je taj naš, ta smešana, to što ja zovem jatagan malom, ako si gleda ove senke na Balkanu, mi iz tog blata, ja te jatagan male ne izlazimo decenijama. Samo je ona sinonim za sad u ovoj seriji, ali to je praktično, to ti je Beograd, to ti je sve ovo što mi živimo i ovo što pričamo. Jer ti to ne možeš da pomeriš, ti to ne možeš da raščistiš. Da li su Rusi, da li su Amerikanci, stalno se valja neka droga. Tebi sada pričaju ljudi na Kosovu, ja razgovaram sa nekim ljudima, tamo Srbima, oni kažu, ti pitaš ovo, Albanci, bezbednost, što je ovo ono? Ma kaže, ne, znaš šta je, kaže, dole najveći problem, nema dovoljno džakova za drogu. To je problem, da se nabavi. Ovo sve drugo, pa ne, to se rešava, to se diluje na stotine. Tamo su ti ljudi obrću milione, to su ljudi ogrezli u potpuno nekim drugim pričama, kakva Srbija, kako Kosovo, kakva država. Oni sarađuju sa Albancima nikad bolje, zajedno peru pare, uzimaju jedni drugi firme da properu pare. Albanci angažuju privatno firme srpske koje nikad ne prelaze u Prištinu, ali papirološki kao oni nešto urade, ne rade, ovim uplate, ovim vrate i tako se to završava, trange frange. Onda se sve to završava umiksa sa državom, ovim delom drugim Srbije i ide se dalje prema Evropi i širi se dalje. I to sad svi znaju, u tome učestvuju i ovaj zapad i ovaj istok i svi zajedno. I nikome nije stalo da se promeni, a što bi njima bilo stalo ako nama nije stalo. Neko je mogao da izvede 100-200 hiljada navijača na ulici za potrebe političkih ciljeva. Videli smo situaciju da je neko mogao da izvede omladinu u toj formi, ne dajmo Beograd i volio bi da mi daš neke misli o ljudima kojim treba da pripadne taj Beograd, koji treba da imaju svoju neku konkretnu budućnost i o godištu, da kažeš, ajde, da se svrstamo ja i ti, tu da smo metuzalemi, koji, šta mi, pa koju budućnost treba da gradimo, za koga? Ja sam ti malo pre rekao, ja u stvari ne znam, znači, šta je ta tačka prelomna da bi ljudi reagovali. Šta treba ovde još da se desi u ovom Beogradu i ovoj Srbiji da bi ljudi reagovali? Da bi ljudi izašli na ulice. Sad kako će se taj protest kanalisati, da bi se nezadovoljstvo izlilo, da bi to nezadovoljstvo moglo da se ulije u nešto, u sistem, da kažeš neću ovako, neću da se vozim ovakvim vozovima, neću da idem preko veze kod lekara, neću u takvim bolnicama da boravim, neću da idem u ovakve škole, neću da učestvujem na takav način, neću ovo sve što smo pričali o medijima, ovo poređenje, neću to. Te bi se čitav jedan život izmestio na portale, izmestio ti se na društvene mreže. To su sve virtuelne stvari, kao što su ovi reality, ljudi se isprazne, sedne za Twitter, sedne na Facebook, to se isvađaju sa svima i onda on mira i kaže, uval sam ovome, rekao ovome, sam ovako, onako i nastavi sutradan kao da ništa nije bilo. A ništa se neće promeniti. I hoću da kažem, znaš ono, pričali su da je bilo Twittera i Facebooka, ne bi bilo nikad 5. oktobra. Niko živi ne bi izašao, bi svi twitovali i rušili Miloševića iz sobe. Hoću da ti kažem, ono što si pomenuo te navijače,
Znači, Vučić je jako dobro naučio i video šta se tu dešava. Znači, Milošević je kontrolisao te grupe preko svojih ljudi iz UDBA, službi ili kriminala koje su ovi kontrolisali, pa su tako kontrolisali navijači. Kad su ga oni prodali, prodat je paket ceo, pa su navijači prešli na stranu naroda, kao i sve službe. Vučić tu grešku ne pravi, on direktno s njima radi. Znači, nema posrednika. I zato ti sad nemaš na stadionima, na ovim, nema, sećaš se kako jedno vreme bilo vikend, znači niko, imaš briselski sporazum, imaš ovaj dozvoli sve, znači dozvoli broj, dozvoli ovo, sutra će da dozvoli da to ovu stolicu Ujedinjenim nacijama. I šta će da bude? Neće bude ništa. A sa stadiona je uvek kretala ta neka smena, a to je neko inicirao, pa im je rekao šta da viču. I kad krene da ti viču tamo, spasi Srbiju i ubi se, Vučiću, onda znaj da ti posle toga u narednih godinu dana letiš sa vlasti. E, to se još nije dogodilo. Navijači, ovi koji su pokušavali da viču Vučiću sve i svašta i da upadaju u program, su sklonjeni, znači raščišćene su te tribine i sad je jedno ćutanje i jedno čeka se neka komanda dalja, a za sada je nema. I sada on može jednostavno da radi šta hoće, a ti bez određenih ljudi, spremnih da ljuljaju, spremnih da provedu dan, noć po snegu, evo malo pre smo počeli smo ovu priču s ovom košavom po Beogradu, pa sad zamisli da imaš 10.000 ljudi po ovoj košavi, pa pola bi smrdo, ostalo bez ušiju, bez glave, imali bi upalu sinusa, ovo ono. Ali ti ako nisi spreman da i to dobiješ, onda jako teško možeš da promeniš neke stvari. I tu je naš generalni problem i sad ja ne znam, kako ti kažem, da će događaj nas naterati, koji će uslediti sad posle ovih izbora vrlo brzo, naterati da se nešto promeni, ili će neki ljudi se pojaviti ili će se organizovati na jedan drugačiji način, pa će to biti nešto novo i nešto što će privući ljude da izađu na ulice, da demonstriraju, jer sve je prevaziđeno, mitinzi, eto spomenuo si Ne davimo Beograd, oni su sjajno krenuli, ja sam išao na sve njihove proteste, to je bilo 20, 30, 50 hiljada ljudi, stalno, i onda su iz nekog razloga ostali, potpuno, zašto, ne znam, znači s akcijama, znači odjednom je to zamrlo, e sad, kako je to zamrlo, zašto je zamrlo, da li je, kažem ti, da li je taj hipodrom primer, ili ovaj Makiš, znači oko vode, znači, da se skupi i da izađe, znači, ovaj Beograd ima 1,5 miliona ljudi, da izađe pola miliona ljudi i kaže, nemamo što da gradi. Nećemo da prodamo hipodrom, ima da to trče konji u narednih 100 godina, ima da bude to što je bilo. E sad, može li to neko da kanališe, može li neko tu energiju da sabije, ali veruj mi, te energije nema. Znači, ti sada si u Beogradu da posmatraš kako izgleda, ti ne bi znao da ne pričam, da sad ne pričam, ti ne bi znao da su ti neki važni beogradski izbori koje bi kao trebalo Vučić da izgubi. Mislim, to je apsurd. Znači, ti apsolutno ne znaš da je to u toku. Znači, niti se iko oko toga uzbuđuje, jer svi već vide, znači, običan svet vidi da to nije ništa. Jer, pazi, pričalo bi se da to nešto, ima šanse, napravit ćemo nešto. Nego je tu bitka, uglavnom, da vidimo ko će da pređe cenzus i ko je ispod cenzusa. Zna se ko će da dobije i da vidimo s kim će i kako Vučić formirati tu većinu u gradu. Znači, sada što kažeš faktički ima ovako. Nemoguće je da će pobediti neka opozicija, moguće je da i ako pobedi neka opozicija napravit će koaliciju sa Vučićem i najverovatnije ništa se neće desiti. Da, nemoguće, znači prva opozicija, znači ova kakva je sada, znači ne postoji snaga koja to može da izvede da dođe do pobjede, osim ako se nešto sada neverovatno dogodi, u što ja ne verujem i znam da se neće desiti, znači da ova košava sada oduva sve ovde i razbistri nam glave i mozgove i postane zdrav razum kod svih, znači to se neće dogoditi, znači Vučić će uzeti maksimalno koliko može da uzme i koliko uzima, većina ovih prijavljenih stranaka, koje ne znamo da li mu je skupljao im Vučić potpise za člana ili ne znamo šta se dešavalo, će sve to što osvoji od 0,2% do 4%, sve će se to najviše prevaliti Vučiću. Tako da će on sa nekih od 35%, koliko sada gađaju da može da osvoji, on će dobiti još jedno 10% od tih koji neće preći cenzus, koji će se preliti njemu kao prvoj stranci i na to dodaj 6% će uzeti sigurno SPS i ovi, odnosno preći će cenzus i to je njemu dovoljno za formiranje neke većine, ako se tako odigra. Ovi svi zajedno
da se objedine, da čak pređu cenzus, oni svi zajedno ne mogu da dobace. A evo ti još jedan primer zašto je to sve apsurdno. Znači, Saša Janković je sa nama iz apela i uz Demokratsku stranku i Novu stranku i Lokalni front ima u Beogradu na predsjedničkim izborima 26%. On, Jeremić i Beli su zajedno imali više od Vučića. I sad pazi, gde su ti ljudi? Kako je moguće da ti sad nemaš? Da oni sada pričaju, znači sada uzmeš i Đilasa i tu ti je Jeremić i to je sad pitanje da ćeš imati 51 ili 55%. Jer je normalno da moraš da dobiš. Ne, oni gađaju 15%, između 12 i 15% igraće kozaračko kolo na Terazijama ako budu uzeli 15%. A da ne govorimo kako će se ta ekipa rasuti 5. ili 7. ujutru, gde će Jeremić u strahu, pošto ga je već Đilas jednom izbacivao iz stranke kad je bio u Ujedinjenim nacijama, u strahu izdvojiti svoje, ovaj će u strahu da ne bude progutan izdvojiti svoje, jer ima sve više priča da će Đilas napraviti neku stranku ili kupiti kao što je to uradio Janković, i onda se postavlja pitanje šta ovi predstavljaju, i onda se postavlja pitanje koliko si ti to zaista osvojio. Hoću da ti kažem, znači, to je taj problem, to je ta neka matematika čista, znači Janković 26%, da se razvijala ta stvar u pravom smeru i da su ovi svi od Belog, od Jeremića, ovaj pristup, ti bi sada, mi bi sada, danas bi mogli možda da pričamo o tome kako će, šta da radimo kad ovaj izgubi izbore. A svi sad znamo da ovi nemaju nikakve šanse, jer je njihovo ponašanje takvo, oni svi znaju da neće ništa uraditi. Znači, ti vidiš, to je taj govor tela, znaš ko u sportu, ti vidiš kad se neko vuče po terenu, ko da su mu svi pomrli, razumiješ, ti sad samo je pitanje koliko ćeš golova da primiš, ako je fudbal u pitanju, ili ako je košarka, koliko je koševa. Znači, rezultat je već manje više poznat, nažalost. Tako da ja očekujem ozbiljne promene i ozbiljne analize posle ovih izbora, koje će se morati otvoriti i u vlasti i u opoziciji. Drugo, postavlja se pitanje isto jako važno, to je, mislim da je to čak važnije sada od promene vlasti, je isto tako pitanje da li će Demokratska stranka preći cenzus i da li će prestati da postoji. I da li će, ako nastavi da postoji, kako će se dalje razvijati? Ako ne nastavi, kakve će to imati posledice po politički život Srbije? Jer ti pazi, ne zaboravi, to je jedina stranka koja 30 godina postoji ovde, koja je bila i na vlasti i opoziciji, koja ima kakvu takvu neku, koliko toliko neku infrastrukturu, ima neko iskustvo, mogla je da okuplja i okupljala je ranije različite ljude. I sada, kad je ostaneš i bez toga, jer pazi, Srpska napredna stranka nije stranka, to je interesna grupacija. Oni bez Vučića raspašće se prve noći, bez vlasti, to će biti 12 stranaka od 750.000 ljudi i više nikad neće postojati. I nikad ih više neće biti na političkoj sceni Srbije. E, sad se postavlja pitanje kad se to dogodi, a to će se desiti, ja sam tu uveren, jer su oni narasli toliko da moraju da eksplodiraju sami od sebe. Znači, ti kad imaš 750.000 ljudi, on ne može da zaposli 750.000 ljudi, ne može svima familiju od tih 750.000 ljudi da uposli, da im da pare, ne može da im učini ništa od onoga što oni očekuju, već je samo mali deo zadovoljen. E sad ovi čekaju, pa su čekali 4 godine, pa čekaju 5, neće više da čekaju. Sad su oni nezadovoljni, oni su nervozni. I sad ako od ovih izbora ne budu dobili onaj deo parče kolača koji očekuju, to će biti havarija opšta. A umeđu vremenu je jedna struktura oko Vučića strašno ojačala. Pre svega finansijski. I ona sad sve više razmišlja da li im treba Vučić. U sebi, za sada. Ali kad progovori, sledeći put, jer što bi se oni pogađali, što bi oni stradavali zajedno sa Vučićem? Njima to ne treba. Oni će svoje biznise i sve ovo da izmeste i da traže nekoga drugog kome će poveriti to na čuvanje. Pa to je ono što smo pričali u samom početku, da faktički ako je vlast spremna da bude korumpirana i ako postoji ljudi koji rade na formi korupcije, oni će da delegiraju i dalje, jer čini se očigledno da ipak para vrti burgiju. Kada govorimo da smo društveno odgovorni funkcioneri, kada govorimo o državnoj bezbednosti i kada govorimo o čoveku kao jedinici tog društva, kao poreskog obveznika, mi očigledno pišamo u tu državu i ona polako vene, jer mi ništa ne želimo drugačije da uradimo. Nemamo znači, izgrađen sistem tih vrednosti, znači ono što je postalo kao neki sistem vrednosti, to je
porušeno. A i te vrednosti koje su ranije postavljene su dosta bile naopačke postavljene, tako da mi nemamo tradiciju u tome tog sistema vrednosti. Znači, mi ne možeš ti bez institucija ozbiljnih da menjaš, a institucije čine ljudi. Znači, ako u tim institucijama ne sede ljudi ozbiljni, oni ne mogu da daju značaj toj instituciji. A ako država sama po sebi nije stalo do institucije, onda je to država ovoga što imamo jednog čoveka. I Vučić je naravno to iskoristio i uzurpirao kompletnu vlast. On odlučuje bukvalno o svemu. On samo ne zna da ti ja sada ovde razgovaram. Ili možda i to zna, ali još uvijek ne može da utiče na to. Ali suštinski, o svemu se odlučuje, u sve se meša. Znači, potpuno je neverovatno. Znači, kažem, u jednom trenutku pričali smo o cenzurisanju nekrologa. Sad zamisli, to se dešava te iste večeri, je glavni urednik Politike sedi u onoj dečijoj Happy televiziji kod Marića sa tim istim Vučićem, kad se ovo dešava. I naravno, nije njemu Vučić rekao, izbaci Vučić i cenzura. Nego oni su to uradili da bi se njemu dodvorili, a ovaj nikad ništa nije rekao da mu to ne odgovara, naprotiv. Jer, pazi, posle svega toga ti više ne bi mogao da radiš tamo. Znači, kažem, to su te konsekvence. Kaže, čekaj, ljudi, šta radite? Čime se vi bavite? Koja je vaša priča? Pazi, Politika list najstariji na Balkanu, sa najvećom mogućom tradicijom, čita, cenzurišu se nekrolozi. Pa čekaj, pa pazi, pa to je nešto posle čega, to bi bio skandal svoje vrste, kao što smo pričali oko hipodroma, kao što smo pričali oko ove vode. To je prosto neverovatno da to ljude ne može da okupi, da kaže, pa stante, pa neću da čitam ovakve novine, pa neću više da čitam svaki dan ko je ubio pevačicu iz Borče. Ne, znaš, neću ovo, nego su ljudi to primili kao da je to normalno, kao da je to život, i ti sad imaš na svakoj televiziji, imaš te realitije i imaš ove gde pevaju svi. Pazi, ti ako gledaš naše programe, to ti pevaju deca, babe, pozno doba, nepozno doba, svi se nešto vesele, svi su nešto presrećni, razumeš, to sve ništa nije normalno, a nemaš informaciju šta se desilo. A istovremeno ti, juče ti se obesilo neko dete nezadovoljno sa 9 godina, u Surčinu ili negde tamo u okolini zagrljeni ljudi pronađeni, umrli od gladi. Pa pazi, u Srbiji kad god je bilo najgore moguće vreme, pa retko ko je umirao od gladi. Znači, retko ko. Znači, Srbija je bila poznata po tome da imala tu zatvorenu takozvanu poljoprivrednu ekonomiju. Znači, uvijek se našlo neko malo masti i leba i aleve paprike da se preživi. Sirotinja, ali nije se umiralo od gladi. A sad se umire od gladi u 21. veku, u naseljenim nekim mestima. Strašne stvari se dešavaju. I ti sad imaš, i onda imaš grupaciju ovih ljudi koji se obogatili i koji ono jure, znaš, uvek fali metar broda, uvek fali na 330 kvadrata što nemam 420. Znaš, i onda ta, i to se gura u prvi plan, ti su ljudi nešto čemu treba ovi mladi ili bilo ko da teže, i onda oni profilišu, daj mobilni od 1000 evra, daj, pa ko živi to? Pa ti si putao, svi putujemo, pa niko živi, gde deca imaju po 1000-1200 evra mobilne po školama, to ljudi šokirani kad dođu iz inostranstva ovde pa vide, to svako dete, to su takmičenja, to su prosto neverovatne stvari, a nemaju ljudi, roditelji im nemaju para da prežive, nemaju para da ručak nam uspreme, ali on će da ima to što treba. I sad kao to prati, to smo navikli. Pa šta smo navikli? Pa pazi, ja sam odrastao, ti si odrastao, odrasli smo na govornicama, nismo imali čak negde ni telefona, pa se dogovaraš. Nikad nismo kasnili, znali smo da se dogovorimo i za bioskop, i za izlazak, i za ovo, pa ništa ovo nije bilo. Dobro, ovo olakšava stvari, ali to ne olakšava u smislu i dalje se dešavaju kašnjenja, znači ne olakšava na izgled dogovore, ali ako se mi ne možemo da se dogovorimo, džabe ti svi mobilni, skajpovi, čuda, tehnologija, ako ti i ja ne možemo da sednemo i da se dogovorimo kako treba. Ali dobri smo drekavci, svi vrištimo u glas. Ajde da završimo ovo naše druženje, pa dako da Bog u aprilu da imamo jednu lepšu i bolju analizu. Osnovno je da moraju ljudi da izađu na izbore. Ja pozivam da glasaju za bilo koga. Ako oni misle, znači ako njima Vučić neka priča, izlazne, glasaju za njega, ali moraju da izađu na izbore. Znači, apstinencija je nešto loše. Tebi 50% ljudi ne izlazi na izbore. Znači, moraju da izađu na izbore i da glasaju. To ti je jedina prilika. Glasaj za koga hoćeš, biraj, razmisli. Ponuda je različita, jednostavno izađi i glasaj. I to ti je prilika jednom ili godišnje. Ali ja sam duboko ubeđen
da će prave promjene doći, sigurno, i da će, one započeti vrlo brzo posle ovih beogradskih izbora, da su one neminovne, jer jednostavno ovo društvo se svakog dana urušava. Znači, kažem ti, malo pre smo primali primjer, na kraju ćemo, nećemo moći da se krećemo kroz grad bez dozvola ili partijskih knjižica. Znači, neće, jednostavno, to nije normalno šta se dešava i to jednostavno mora da eksplodira i mora jednostavno s tim da se prestane. Ja se nadam da će ovo sad iskustvo i način na koji će se završiti beogradski izbori, koji će rezultatski biti prilično deprimirajući, ali mislim da će oni biti, ajde da kažemo, neko pogonsko gorivo da se ljudi konačno otrezne i da počnu da misle svojim glavama, da stvore u sebi ono malo zdravog razuma koje mogu da iskoordiniraju i da krenu u nešto što se zovu zaista prave istinske promjene koje su potrebne i neophodne ovom društvu, ovom narodu i ovoj Srbiji. Znam da si finansijski bankrotiran, ali si moralno jak i stabilan i mogu da vidim delimično neki zdrav razum tu. Treba da se još, kako se zove, doradimo svi ponaosob, da spoznamo tu neku istinu, jer sve do sada je bila laž, a daj Bože da je istina budućnost. Slažem se s tobom, istina uvek je u istini i budućnost i prošlost i sadašnjost, i ako se budemo držali istine i trudili se da je ustanovimo, trudili se da je izgovorimo, trudili se da je sprovodimo, mislim da onda ne bi trebalo da brinemo ni za sadašnjost ni za budućnost. Hey, hey!